upravo komunicirali sa mnom preko telefona, pa preko menadžera tu nekih, to jest Danila Đurića. A šta ste tačno tražili, da? Tačno. Pa tačno su tražili neke trenutne informacije o meni, o mojoj prošlosti, porodici i tako to. I u početku, pošto sam ja neko bila zgranuta tim svim preplašena, ja im nisam odgovarala odmah i oni su sami pisali teme za sebe. E sad, upravo je Jelena rekla da ne podržava, jel tako, da mlada devojka ima silikone, to nije lepo po njoj, međutim... Ne, ne, nisam rekla nije lepo, nego nije zdravo. Nije zdravo, da. Visoka, ima duge noge, mislim, potrebno je samo da čita knjige. Pa ti hoćeš da kažeš da Mimi nije zdrava? Ne, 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 mislim da nije zdravo pre nego što rodi doj, ništa drugo. A mislim, ako će se ona bolje osjećati, okej, ali ja mislim samo zbog nje. A kako ti Mimi to komentarišeš? Ona sad govori za tebe i kaže ti da to nije zdravo. Pa dobro, naravno, svako ima svoje mišljenje, okej. Pa ne, ja kažem što doktori smatraju, ne imaš briga. Okej, s neke strane što je Jeca to rekla, ali baš sam pričala sa mojim doktorom i malo više sam se informisala, tako da postoje više vrsta operacija silikona ispod mišića, iznad mišića, tako da devojke koje stave silikone mogu normalno da sutradan odgaju, to jest doje svoju decu, tako da to 21. vek i tehnologija se poboljšava. A sa koliko godina si u sebe ugurala prvi silikon? Sa 20. Da li te je bolelo? Pa normalno, lepota boli. A gde si ga stavila prvi put? U grudima. Ovo ti je dvosmisleno pitanje. Pa naravno, da, da, da. Pa više ćeš da kažeš. Silikone sam stavila u grudima prvi put. Posle ustima. A šta je sa ustama? Kažem ti, posle sam stavila silikone ustima. Silikone. Naravno. Koliko si kubika stavila? Koliko je kubika tu potrošeno? Gde, u ustima ili u grudima? I u ustima i u grudima. Pa, u ustima je 9, a u grudima 400. A da li je to skupo i kaži ti meni, Mimi Oro, ko sve to finansira? Ja znam da to jeste skupo, ali ko tebi finansira sve to? Ne mogu sad poštene devojke koje rade, otko znam, u pekari da finansiraju toliko silikona. Pa ni u pozorištu. Pa naravno, da, ni na trafici isto. Pa da, pa ko je tebi to sve finansirao? Pa znaš kako, ta pitanja su mi malo više onako, znaš, prastara onako i dosadna, znaš. Evo već, ljudi koji nisu gledali šta sam odgovorila na to, prvo, više ne želim da se pravdam. Drugo, ovo što imam, imam i evo, zadnji put, kažem ovako za javnost i nadam se više to pitanje neću nikada da dobijem. Dobro. Meni, moje porodice meni to finansirala. Da. Dobro, to je jako lepo ukoliko porodica daje pare za silikona. Kaži mi, šta ti misliš kada porodica finansira svoju čerku i daje pare za silikona? Da li ti to podržavaš? Ja u svakom slučaju mislim da je lepo kada te porodica podržava šta god je u pitanju. E sad, ako ćeš ti glavom kroz zidu, 20 godina ti si punoletna, već uveliko. Tako da, ja sam za to da te porodica podrži šta god je u pitanju. Da li si gej, da li hoćeš silikone, da li hoćeš glavom kroz zid, da li hoćeš sam pao, sam se ubiju, što rekam vam. Ali nisam za to kad ti se porodica meša i kad te uslovljava. A Mimi, šta ti misliš o Jeleni? Da li bi i njoj trebali silikoni i šta bi ona trebala da uradi da bi poboljšala svoj estetski izgled? Pa, Jelena na prvom mestu je dobar čovek i dobra ličnost, tako da ne bi trebalo... Ali to nema veze sa izgledom. Pa dobro, polako, čekaj da završim. Ja sam i rekla, za lepom devojkom se okreneš, a šarmantna osoba ti ostane glavi duže. Pa dobro, ako to misliš šarmantna ostane duže, ne znam šta si misliš. Pa ne, generalno. Misliš u globalu. U globalu? Da, da. Tako da ja ništa ne bih djelala na njoj, ovako harizmatična je, slatka je osoba, dobro, lepa, tako da uopšte devojke... A što Dejane, ti bi menjao, pa si sad ti ovo. Da, on bi sve to menjao, vidiš ti to. Ne bi ja ništa menjao, ja samo pričam... Znam, sad ti očekuoš da ja kažem, mogla bi ti da staviš silikon ovo. Nema to nikakve veze, znači ako ja imam silikone, ja nisam, ono, nemam neke predrasude o devojkama koje to... A da li ti smatraš da je Jelena Golubović bolja i lepša riba od tebe? Pa što pitate mene? Pa to treba muškarce da pita. Pa muškarce. Pa ali žena kada da kompliment drugoj ženi, to je jako dobro. Pa upravo mi je da li rekao da sam harizmatična. Šta ti je da? Pa ne, da li smatraš da si, da je u stvari Jelena bolja riba od tebe? Pa da li smatraš ti? Ja ne smatram ništa, pitam tebe. Mene? Da. Čekaj, ti moraš da misliš. Ja na tijelu piti muškarce, pita i ne znam. Došli smo i do tog momenta kada će da uđe i moja treća gošća koja je inače najpoznatija.
bosanska starleta i pevačica. Zove se Slađa, a preziva Guduraš, pa pozdravite je! Vi se ne znate? Ne. Evo sada ste se upoznale, prvi put vidiš Jelenu. Nije prvi put. Uživo, pa kako, niste se, kako nije prvi put, a niste se nikad upoznali? Viđala sam je ranije. Da. Pogledaj je dobro, molim te. I reci mi, šta iskreno misliš o njoj? O izgled, samo izgled. Pa, za izgled... Čekaj, ćeš kao šelost. Pa, mislim, kako treba da mi gleda, da kao kriminalca ili... Mislim da dobro izgleda. Kao mafijašicu ili kako treba, ćeš detektor... Šta ti se najviše dopada kod nje, a šta ti je najružnije kod nje? Fizički, misliš? Da. Fizički mi se najviše dopadaju noge, a najmanje nos. Kako ti reaguješ na to, znači, bosanska starleta i pevačica ti je rekla da ti nos ne valja? Pa nije mi rekao da je nevalja, pitao si jednostavno da je bira. Pa se tebi dopada tvoj nos. Možda sam ja skladna, generalno morala je da izabere, tako se je stavio u mišolovku. Pa dobro. Ali evo sada, da li si upoznala i tvoju koleginicu starletu iz Srbije, da li se znate od ranije? Ali ja ti opet kažem, ja ponavljam da ovo što je rekla Mimi, da je najbitnija harizma. Tako je, ali sada će nam reći Slađa da li je upoznala koleginicu iz Srbije. Skandalozna osoba ima silikon. Pa šta znači, si skandalozna zato što imaš silikone? Sram te bilo. Milicu poznajem od ranije, upoznali smo se na CKM žurci, mislim sve najbolje o njoj. Da li misliš, pošto ste obe starlete, da je Milica bolja od tebe i da ima veće adute i bolje adute od tebe? To ne mogu ja da odgovorim. Drugi treba da kažu to, ja zaista nisam kompetentna. Pa muškarci, ili ti lepo kažemo? Pa dobro, ali nema ovde... Nema muškara. Gostiju. Pa ja vidim... Nema ovde gostiju, nema ovde gostiju. Ja i pomoram rekli Mimi, ajde ti, reci kaže ja ne mislim. Ja nisam gost, ja nisam plaćen da mislim, ja sam plaćen samo da postavljam pitanja. Aplauz. To je ono, ako ti sam ne pohvališ, neće me niko pohvaliti. Moram da vas pitam, da li smatrate da ste uzor mladim devojkama? Pa šta ti misliš, Slađo, da li si ti dobar i uzoran uzor? Naravno da jesam, zašto da ne? Po čemu? Svi mi vidimo uzore u nekim ljudima, po stavu, po svemu, po borbi kroz život prvenstveno. Ja ako sam veliki borac i ako se borim i rukama i nogama kroz život, zašto da se neko ne ugleda na mene? Kako se ti to boriš nogama i rukama? Šta radiš s njima? Pa vrlo lako. Evo, pitat ćemo i Milicu Mimi Oro, da li se i ti boriš i rukama i nogama ili samo nogama ili samo rukama? I rukama i nogama i noktima. I ti rukama i nogama. Aplauz, molim vas. I rečima. I leđima. I rečima, da. A ti, Jelena? Jedan moj komšija vrlo duhovito kaže, dok je meni mojih 10 prstiju da ja mogu da pozajmim. Šalim se malo. Ja sam se kroz život borila znanjem. Mislim da je znanje moć. I jednostavno govorim nekoliko jezika, magistrirala sam na temu kako mediji utiču na populaciju, volim da se šalim. I idu ti jezici, koliko vidim. Idu mi jako. I zbog toga misliš da si uzor, zbog jezika, jel tako? Ne. Donekle. Kad je jezik u pitanju, bitno je kako ga koristimo, zato što... Naravno, nije bitna veličina jezika, bitna je tehnika, to se zna. A šta misli Milica Mimi Oro o svemu tome? Ne, nemoj da mi izvrćeš reči. Nijedan mač nije posekao glava koliko jezik. U tom smislu jezik, znači bitno je da nemate pokvaren jezik. Kako jezik može da se pokvari, nije jezik mleko pa da se pokvari. Da ti kažem, mi se svi rodimo čisti, naivni i tako dalje. A onda pokupimo sve one neke osobine, da naučimo usput da lažemo, pa da budemo prevrtljivi, pa da obećamo, pa da kažemo nešto, pa postoje bele laži, pa crne laži i tako dalje. Neko malo pretera, ode u krajnost, pa više ni ne zna šta je istina. I zato ja kažem, mi se razlikom od životinje, jer možemo da govorimo. I to pa dobro, idemo dalje, nastavit ćemo se pitanjima. Ja bih zamolao da mi izvrćeš reči kad je jezik. Misli da je uzor mladima? Pa uzor mladima, prvo mlada sam osoba, 91. godište sam. 91. Da. Pa ja imam jugića koji je stariji od tebe. Bravo, bravo.
Da. Eto, ti nisi došla da zaradiš dalje od Đugića, a ona ima i usne i silikone sve. Čekaj bre, Jelena, ženo Božija, pusti malo i njih da pričaju. Pa samo njih pitaš, mene nisi ni pitao, preskočio si pitanje nju, pa mi... Pa kako te nisam pitao, pričaš non stop. Ne da je starletama da dođu do izražaja. Čekaj, starleta. Ti hoćeš više medijskog prostora od njih. A čekaj, šta znači starleta? Pa evo, pitamo njih. Šta znači? Ajde, ja tebe pitam. Evo, pitat će, popet ti pričaš. Da li možda završi pitanja? Ajde, ja tebe pitam, šta je starleta? Pa ajde ti da budeš voditelj, a ja da sedim. Ali odgovori. Šta da ti... Starleta je... Ali, evo, pa pitat ću njih. Starleta je od reči star, što znači zreza. Amante Bože, više ženo, pusti, molim te, starlete malo da pričaju i one imaju jezik. Pa mi kaži ti, starleto, Mimi Oro, odgovori na pitanje, zašto misliš da si uzor mladima? U Americi u filmovima starlete ćute i one su deo scenografije. Ali ovo nije Amerika, ovo je Srbija, izvolite. E, to, bravo, to si istinu rekao. Sad je Mimi zaboravila šta treba da kaže, šta je zbunjuš? Ne, naravno, kao što sam rekla... E, sam ja kriva! Ne, ovako, redu, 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 redu. To si ti zbunio! Kao što sam rekla, prvo, nije u redu da mi neko ne dozvoljava da završim pitanje. Sljedeći put kažu ti dalje, neću ti odgovaram na pitanje. Znaš? Kao što sam rekla, 91. godište sam i idem i na fakultet, završavam fakultet za trgovinu i bankarstvo, revizor sam, četvrta godina sam i završam, znači, ove godine fakultet. Naravno, prvo po tome, trebam da budem uzor drugima, koji u mogućnosti isto, naravno, da malo uloži u sebe, ako ne, na prvom mestu je bitno da budeš čovek. Znači, da se prilagođavaš različitim situacijama, da znaš, da kažeš sve na svom mestu, i da znaš da uzvratiš udarac ako te neko pita. Samo mirnim i lepim tonom i zdravim rečenicama. Ok, to je sve ok što pričate. Kako reagujete na loše priče, pošto vama kruže i loše priče? Mnogi govore i da niste uzor. Pa kako ti, Slađo, reaguješ na to kada ti neko kaže ti uopšte nisi dobar uzor, ti se skidaš, ti se ovo, ti se ono? Što ja kažem njemu? Da. Šta ti kažeš na to? Da. Kažem da mogu da me poljube u dupe. A jel mogu i ja? Ako tu isto kažeš, možeš. Šta je potrebno da ti neko kaže da bi tebe mogo da poljubi u zadnjicu? Pa sve to što ste i sad naveo malo čas. A da li je tebe ikad i žena ljubila u dupe ili samo muškarci? Nije niko još uvijek. Jer malo je onih koji dođu tako pa mogu, kažu nešto u lice. Uglavnom je to iza leđa, rekla kazala i te priče. Ti si agresivna prema tim ljudima koji tebe... Ne, nisam agresivna, to se sve mirnim tonom riješi, kao što kaže Milica, naravno. Malo pa sve oko seksa navlači u vodenicu. Naravno, to se sve mirnim tonom može da riješi, mozgom, naravno. A kako ti, Mimi, reaguješ na negativne komentare vezane za tebe? Pa, više uopšte ne reagujem. Za dobrim konjem se uvek diže prašina... Tako da, šta znam, o mišljenjima ne treba se uopšte raspravlja. Pa ne treba, ali mi kaži zašto ti misliš da si dobar konj? Da sam dobar konj? Pa dobar sam konj. Konjovi se jašu. Jašu? Ali ćemo sada da damo i Golubovićki šansu. Golubović je voj. Dobro. Šta? Ili toj, ili toj. Kaži mi šta ti misliš o negativnom komentarima koji kruže o tebi? Ja ih nisam čula. Jer ih ima? Pa ne znam, ja sam nestrastra. Ja nisam čula. Ako čujem, opet ću se zahvaliti svima i koji me vole i svima koji me ne vole. Ja i znam da kod mene generalno ne postoji sredina. Ljudi ili me vole ili me ne vole, pa ali Bože moj, svima pozdrav i dobro zdrav. Ali Jelena, pored toga... I svi nek su živi i zdravi. Da. Jelena, pored toga što je naša gošća iz Bosne Guduraš Starleta, ona i peva. A da li i ti, Mimi, pevaš? Ne, ja ne pevam još. Ti još ne pevaš? Ne. Ali si ti propevala. I na šta to liči i kako to izgleda, saznaćemo upravo ovog momenta, zato što ti dajemo priliku da pred milionskim auditorijumom pokažeš kako ti to radiš i kako ti to pevaš, kako ti to držiš mikrofon, doduše. Ali ima neko mikrofon? Da, molim vas. Sve, kako ti to radiš, kako ti to držiš mikrofon, da tebi što glavio sin seksa i aluzije na seks. A zašto vi izbjegavate seksualna pitanja? Da li ne volite seks? Ali koji izbjegava? Pitaš konkretno.
Pitaš konkretno i direktno, a ne ili okolo. Dobro, ja sam naivan, nevin, pitaću konkretno. Šta te zanima, pitaj slobodno, ne moraš okolo da ideš. I voliš seks, i uživaš u njemu. Pa svi ljudi vole seks. Koje seksualne poze najviše voliš? To je normalna fiziološka potreba. Koje seksualne poze najviše voliš i gde si vodila sve ljubav? Na kojim mjestima? Pa nemam nekih ekstravagantnih mjesta. Što se toga tiče, a što se tiče poza, zavisi od raspoloženja. Koja ti, recimo, koja te najviše raspoloži? Koja me najviše raspoloži? Kad ti uđe sa koje strane? Ja ovo ne bih zbara. Sramota. Ovo je sad previše, stvarno. Ne želim da odgovorim na to pitanje. Pa dobro, evo, formulisat ću drugačije, baš sam ovako prost. Strašno. Evo, drugačije ću da formulišem pitanje. Reci mi, kada vodiš ljubav i kada te partner zadovolji, kako on to treba da radi da bi ti bila zadovoljna? Čekaj, mi zato imamo bodyguarda ovde. Pa reagujte. Na ovo treba da se reaguje. Pa nemam odgovor na tvoje pitanje. Ti prosto se prepustiš partneru i to bude to. Nemam odgovor na tvoje pitanje. Dobro, nemaš. Nemaš ili nećeš da mu odgovoriš? Ne, neću da mu odgovorim. E, pa to je već konkretnije. Da. Pa dobro, imaš pravo, demokratija vlada svuda. Naravno, naravno. Ali zato ću ja pitam Jelenu. Izvoli. Ali daću da ti odgovorim. Možeš ti da pitaš. Mi smo videli već poze u tom reality show programu. Ti si bila na njemu, da. Pa je li to poza koja ti voliš? Ne, nisi dobro video. Nisi bila na njemu? Ona tebi? Kako bi biš bila? Ne znam, nisam pregledala snimao, kažem ti da sam bila omamiljena. Ali da li ti voliš da neko bude na tebi ili ti na nekom? Da ti kažem nešto, pošto sam u privatnom životu dosta jaka i vodim od produkcije do režije do svega živoga, onda više volim muškarca koji vodi igru, da bar negde budem opuštena i da se negde ja prepustim. Voliš pravog mačo tipa koji će da te dovati, da te uvati i da te rasturi kao što sam ja, ali nećemo više o tome zato što će ovog trenutka da nam peva bosanska starleta i pevačica Slađa Budura!